kurci jedni. Ajte, požurite! Neće, izbacite me iz doma. Hajmo, opet ćemo ostati bez ručka. No ko ostanemo? Ode, gospodin. Kakav gospodin? Saša, lopužnik. Pokon svog rođenog oca ovde se pravi gospodin. A ti? Zbog čega si ti ovde? Prosto sirće na ilici. Koki, daj mi to gozu. Tako je, odmutila mnogo. Digao sad Daši koji je radi unutrašnji. Tešin, pa dočuo te. I bre, mutilo. Odmah se bije. Na pseću pamet ne daj ništa. Znaš, Marsovac, Koki digne džukelu, izdresira je, pa je utopi po 10 puta, ona mu se vraća. Šta ćeš? Ne možeš tako da pljačkam mrtvočnicu. Bando! Banda jedna! Banda! Sad ste počeli i mrižu da dirate! Podboštvoj taj prokreti balun! Da se buniš kad je onako ništa ne uloviš. Lovio bi on, ali mu ribe zbrisu kroz rupe. Zbrisati ti vragu iz početića! Ne ljutite se, Barba, deca ko deca. A, to su ova dica, što tome su to? Moj šori, još ste vi zeleni za njih. Ja ću sačekati novog upravnika samo da mu reće zbogom, Samo nek dođe, spremili smo mi njemu finu mrežicu. Da je pametan, ne bi ni došao. Kako, zar ona je crni sa brkovima? Nije vaš upravnik. Ko, Vasaš, tako? Teo bi on, ali mu ne daju. Kada bi on bio upravnik, svi bi mi 8 sati dnevno visili po onim borićima. Za novog smo se posebno spremili. Ako se on naljuti? To, Lala, i hoćemo. Da ih strugne što pre. Mure, namestit ćemo mi njega nesti, pa makar imao 100 odobrenja da nas tuče. Ajme, ništa ja nisam čuja. Idem ja. A vi, Šor, rekli ste da ćete nešto kupovati u grad. Sad ću ja samo da se prevučem. Pa dobro, jeste li čuli da vas zove tetka Betina? Požuri! Kibija je Hina. Sigurno rešio sve probleme, pa je sada ljudi. Ej, Daso, da ti proda prat nešto? Šta? Piši onaj brod, moj mutilo. Važi. Ali ne da kupim, nego da se trampim. U šta? Jesi bio nekad u Beogradu? U, jesam. Lepo, ti meni brod, ja tebi te razijem, važi. A si pokvarim. Najvažno. Kad bi mogao nekako da se popravim, svi bi mi izbrisali.